Ulica se zove Deseta, nama je peta ili šesta po redu ove godine, znači radili smo najprije selo Suvodol, 1300 Kaplara, Crni vrh, Groganska, sve su to ulice koje smo već uradili i koje verovatno možda već asfaltirane ili će se veoma brzo asfaltirati. Sada smo ovde u ulici Desetoj, nekde oko 300 metara je dužina ove ulice. Radimo naravno ono što je već postala rutina, zamena vodovodne mreže, posle toga ide asfaltiranje i nadam se da će ljudi ovde biti zadovoljni, svi oni koji ovde žive. Evo sad ovde gledamo ovaj kanal, znači ovde je stvarno bila velika improvizacija u vođenju vodovodne mreže, vratno su se ljudi nekoj se nalazili koje kako stigo, loš materijal cevi, ali kada sad ovo uradim, nadam se da će imati potpuno sigurno vodosnovdevanje bez ikakvih problema. Poštovaće se svi propisi kada je ova materija u pitanju. Ovde su oni uzimali jedan od drugog iz dvorišta, improvizovali. Ljudi su se snalazili u tom trenutku kako su znali, umeli da bi imali vodu. Sada ćemo to uraditi onako kako propisi nalažu.